Minu za svetu Božju riječ, prva saborna poslanica svetog apostola Jovana Bogoslova, poglavlje prvo od 8. stiha do 10. samo 3 stiha. Kaže evanđelista Jovan sljedeće: ako rečemo da greha nemamo, sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Ako kažemo da ne sagrešismo, gradimo ga lažom i reč njegova nije u nama. Dakle, ovdje imamo jednu onako jako zanimljivu i veoma jaku izjavu. Ako kažemo da greha nemamo, što mnogi kažu, pa ja nisam mrava zgazio, sebe varamo i istine nema u nama. I danas mnogi ljudi kažu, što bi se ja kajao, šta će meni to, pa ja nikakav greh nisam učinio, ja sam dobar čovjek. I ovdje kaže, sebe varamo, istine nema u nama. I svako ko tako kaže, ja sam dobar čovjek, ja ništa loše nisam uradio, istine nema u njemu. Ako priznemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Dakle, svako ko prizna svoje grehe pred Bogom, ne da ih ispoveda ljudima, nego Bogu, ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svakog bezakonja, od svakog greha kojeg smo počinili. I ako rečemo ili kažemo da ne sagrešismo, gradimo Boga lažom ili lažovom i reč njegova nije u nama. Jer u Rimljanima poslanici kaže, jer svi sagrešiše, izgubili su slavu Božju. Mnogi danas sebe smatraju da su bezgrešni, da oni nikakvo zlo nisu učinili, da njima ne treba nikakvo pokajanje, da su oni dobri ljudi, ali svakako onda kada to tvrdimo za sebe, onda mi Boga gradimo lažovom, a on ne može da laže, već u nama je nepravda i nema istine i sve to što mi tvrdimo da jesmo dobri zapravo je, varamo samoga sebe i varamo druge i ne uspevamo da se predamo Bogu u ruke da bi nas On blagoslovio. Zato je važno da poznavanjem istine Božje i poznavanjem reči Božje dozvolimo Duhu Svetome da nas dovede do pokajanja, da priznamo svoje grehe i da priznamo svoju krivicu, da nas Bog očisti od svakog greha i od svakog bezakonja u nama. I neka nas Bog blagoslovi da mu budemo verni i poslušni i da hodamo putem istine koja nam je otkrivena u njegovoj reči. Amin.